Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Dobroveče, dragi prijatelji! Dobrodošli u nastavak emisije Nikad nije kasno. Ova se emisija u stvari emituje sad u septembru mesecu, a mi u stvari snimamo krajem juna meseca. Znači, mi smo sad u junu, a u stvari, sad ne znam kako... Miraj, mi smo u septembru, a vi gledate emisiju iz juna meseca, kraja juna meseca. Prvu emisiju kada sam se ja vratio iz moje samoizolacije. Kao što vidite, ja sam živ i zdrav. E sad, vreme je da krenemo sa novom emisijom. Ja ću predstaviti sa posebnim zadovoljstvom živi prijatelje koje dugo nisam video. Molim, jedan aplauz za Ekstra Nenu, ovu devojčicu. Pošto je prošli put bila devojka, a sad mi je prava devojčica. Neno, dobrodošla u emisiju. Hvala, Žiko, na pozivu. Hvala. Drago mi je da vidim i tebe i sve ove moje prijatelje i publiku. Iako smo pod maskama i mentalno i fizički, idemo dalje, moramo dalje. Dakle, show must go on! Show must go on, bravo! Ivo Milinković! Hvala. Već znate, ne moram da ga posebno predstavljam, naš česti gost u ovoj emisiji. Ivane, kako si ti pregurao ove dane? Tebe nije potkačila ova korona, nije. Kako ti meni kažeš, uvaženi, sad kad tebe vidim kako si ti prošao i kako sijaš, to je sve ono, izgleda to vino utiče, kako rekao Mare, malo to vino izgleda tu pegla situaciju. Jeste, majke mi, korona kad je došla kod mene, kad je vidjela gde je upala, joj nije bilo dobro. Tako da ja mogu da gajem da sam ja super prošao, ali za koronu ne mogu da garantujem. Naravno, to je naš predsednik premijer Mare. Zdravo, Žile. Dobrodošao nazad, Žile. Orkestra Aleksandra Sofronijevića. A na mojoj poziciji, moja prelepa Dragana, u jednom lepom društvu, meni dragih pevača. Ja vam poseban pozdrav za našu Miru Aleksić, molim. To su mladi, divni pevači koji su svoju karijeru započeli ovde na ovoj istoj sceni, jer su se takmičili u Zvezdama Granda. Stefan Petrošić, molim, aplauz, divan momak. I naš dragi Sloba Đurković. Ti si 2013. godine bio u Zvezdama Granda, pa si mi se bio zagubio dole po brusu, je li tako, jedno vreme? Evo nama Slobe ponovo i imat ćete, dragi naši prijatelji, večeras da čujete, naravno, sve naše takmičare, ali u podršci njima večeras su i naši članovi žirija i naši mladi pevači. U to ime želim da vam predstavim koga ćemo to gledati večeras. Molim prilog. Kad ste ušli, kad sam vas video i kaže pekar, ja rekao ovaj pojede sve što ispeče, međutim... Prvo pojede, pojede. Da. Radim za austrijsku željeznicu. Da? I muzika je ipak preovladala? Pa, ne bavim se ja muzikom, ja se već više od 20 godina ne bavim muzikom, ali to je ostao san. Dala ti je ova emisija neki polet? Sad si mi sve mlađi i mlađi iz emisije. Jedan od najvažnijih koji me vrati u život ste vi, gospodine Žiko. Ja sam. Dali ste mi želju za život. Niste nikad se prije bavili ovim poslom? Jesam, radio sam. I onda, gdje je pošlo nakrivo, pa se onda išlo u Vancouver i počeo baviti građevinom? A ne, nisam ovde. Kad sam u Vancouver došao, tada sam počeo se baviti. Zadovoljstvo mi je što imam priliku da slušam večeras ljude koji su u muzici po 15, 20, 25 godina. Ne znam koliko pevati, ja imam 21 godinu, tako da... Skoro koliko ti imaš godina, ja skoro koliko. Ne daj Bože da ostaneš da ne možeš da pjevaš. Da ne možeš da sviraš, ne možeš da se baviš onim što voliš i što te ispunjava. Kao što ste videli, sjajna emisija vas večeras čeka. Sjajni kandidati, četvrti krug i večeras biramo polufinaliste. Da vidimo ko otvara večerašnju emisiju.
Pa ja sam pekar po struci, ali sam najmanje to radio. Radio sam kao kineski kuvar. Posle toga sam dosta radio u gostiteljstvu. U kafani sam radio sve osim babasere i vlasnika. Kad ste ušli, kad sam vas video, i kaže pekar, ja rekao ovaj pojede sve što ispeče, međutim... Prvo pojede, pojede. Da. Unchain my heart! Unchain my heart! Baby, let me go! Baby, let me go! Unchain my heart! Nisam biznismen, više sam umetnik. Probao sam sve da radim u životu. Na kraju se svelo na muziku. I to je jedino što sam postavio u svom životu. Pošto je tvoj život tako neobičan. Filmski. Film, potpuni film, da. Sad mi reci šta se dogodilo u tvom okruženju, ajde tako da ga svedemo, posle ovog prvog nastupa. Ništa značajno, malo više svirki, malo jača cena i to je to. Ništa značajno, bravo! Malo li je posle jednog nastupa. But you can leave your head on. You can leave your head on. You can leave your head on. Oh, that's right. Ja Dejana znam iz neke potpuno 16. priče gde smo imali, imala sam ja tu čast i zadovoljstvo da čujem Dejana kako svira na češlju. Ne znam da li ste to čuli nekada. Da, jeste, bilo je prvo i emisiju. To je... Ćao. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Do sada nisam napravio ništa sa 45 godina. Nijednu pesmu nisam izbacio, niko ni ne zna za mene. Ćosić, Džozef, 45 godina, dobroveče, dolazi iz Smedereva. Ja sad moram da ispravim ovo što ste rekli u profilu, do duše to je davno snimano, da za vas niko ne zna. Za vas sad zna ceo svet. Sad zna. Pa sad zna, da. Promenilo se mnogo toga, je li tako? Jest. Jeste dobro? Vrlo dobro. I šta očekujete? Polufinale, finale? Realno, potpuno, a? Pobedu. Pobedu? Bravo. Pa... Šta je onda s vama da pričam? Evo, žiri je tu. Hvala. Kad se pobeda čeka, tu je žiri. Pa jeste, lepo kaži. Dobroveče, dobroveče. Dobroveče. Bravo. Kaži mi 45 godina, ti si pionir. 45 godina za ovo, ovde ti si pionir. Da, jasno. Kaži mi... Predškolsko. Ali predškolski uzor. Kaži mi, jesi ti si uvek mogao da se baviš muzikom, naravno, pored svih poslova kojima si šarao. Muzika je uvek bila u tvom biću. E, uvek sam ja, mislim, pevao, svirao, gostovao, svašta sam radio. Što se tiče muzike, uvek. To je jako dobro da čovjek ne zarđa, da se ne uhvati mahovina, što bi mi rekli. I to se čuje, čuje se da si u poslu. Čuje se da si u poslu. Ja ti želim sve najbolje, evo, tu smo, uživamo. Hvala. Šta slušamo večeras, Deki? Crazy Little Thing Called Love. Called Love, da. Now this ain't called love, I can handle it. This ain't called love, yeah, I must get around the wheels till I'm ready. Crazy little thing called love. Now this ain't called love, he cries in a cradle of light swings, he jives. I kinda like it. Crazy little thing called love. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hot, cold fever. Lurking in a cold, cold sweat. I gotta be cool, relax. I get hit, I get home. Take a backseat, hitchhike,
izađeš za scenu. A, peva. Završeno, završeno. Ajde, top. Ajde, I gotta be cool, relax, now get hip, cut on the tracks, take a backseat, now hitchhike, and take a long ride with my motorbike until I'm ready. Ready. Crazy little thing called love. This ain't a call up. I must get around the wind. This ain't a call up. I just get around the wind until I'm ready. Crazy little thing called love. Crazy little thing called love. Pa ovo je bilo stvarno ludo, samo nije bilo malo, jel' tako? A šta kažete, žiri? Ajmo Neno tebe. Pošto ste rešili da budete pobednik, jel' tako? Naravno. Ma interesuju mene vaše ambicije posle, znači morate malo dalje gledati, pošto imate sve predispozicije za neku drugu karijeru, ne samo ovde. Da li ste vi zainteresovani za to uopšte ili da ostanete u lokalnim okvirima? Ne, ja sad upravo pripremam jednu pesmu koja je moja prva pesma. A, bravo. Nisam teo da se odajem. Nikad nije kasno. Čekao sam da dođe ovaj krug. Tako da ja se nadam da će jedna letnja pesma da bude onako... I to na srpskom, ne na engleskom. A na srpskom, jo? Znači, ipak ste se odlučili za karijeru ovde. Jest. Dobro, inače imate glas za inostranstvo. Blagodari. Ovde svi vas vole i voleće vas dok god budete pevali. Hvala najljepše. Ajde malo da i mi budemo reper za inostranstvo. Ne mora samo iz inostranstva, nego i ovde da se pokaže prava stvar. E, znaš šta sam sebe uhvatio, Joseph, kad si završio? Aplauz, svi aplaudiraju i tako dalje. Svi stali, ja i dalje gledam u tebi ovako. Znači, iskreno, najiskrenije, što kažu, kapa dole. Hvala te. Kapa dole, druže, odličan si. Hvala te. U svakom smislu si top. Po meni top. Mare? Apsolutno spadaš u red onih koji s punim pravom mogu da računaju da će imati jako visok plasman, ako ne i samu pobedu, jer sve što si do sada pokazao je zaista na ponos ove emisije i hvala ti što si ovde još jedan put. Bravo. Hvala Bare, hvala najviše. Bravo Dejane. Ovo je bio ovaj zvanični deo. Žiri ste oduševili. Sad idemo u onaj takozvani revijalni deo. I evo, baš me zanima ko će sad biti ovde vaša podrška. Sad ulazimo u nezvanim deo. Čekaj, evo ovako da dam jedno kviz pitanje. Publiko, kada padne noć, šta mislite, ko će da se pridruži Dejanu u ovom revijalnom delu? Tako je, kada padne noć, deki zove u pomoć svog starog rock prijatelja. Ajde, rockeri! Stari rockeri, pevat ćemo pesmu koju ja mnogo volim i drago mi je, evo da ću i ja se pridružiti muzičkoj podršci mom prijatelju Josefu. Rockeri, pali! Sada vidite šta se radi. Ja živim na slepom koloseku, prošli su svi moji vozovi. A čito sam današnje novine, nisu izučeni moji vozovi. Sunce izlazi, izlazi, sve je kao i obično. Kada o tebi ne razmišljam, stvarno se osjećam odlično. Ajmo majstore! Kada padne noć, ja zovem u pomoć, jer tebe nema tu. I svaki novi dan, ko smrt je do sada, jer tebe nema tu.
prazni proviset i ni od čega nije me stid. Imam svoj mali svet i oko njega kineski zid. Sunce izlazi i zalazi, sve je kao i obično. Kada o tebi ne razmišljam, stvarno se osjećam odlično. Ali kada padne noć, ja zovem u pomoć, jer tebe nema tu. I svaki novi dan, ko smrt je do sada, jer tebe nema tu. Bravo, Žiko! Gracias, gracias, Roke. Pa kao što pesma kaže, kad njega nema tu, sve je dosadno. Ja sam očekivao da će da skine ovo mašno. Znači... Ne, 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 super, Žiko je. Par excellence. Hvala, hvala puno. Nije skino zato što na sceni smo trenutno imali dva rokera, jednog pekara, jednog brokera. Evo, hvala tebi na ovoj prilici da se ja pokažem ovako. Kao pevač ovde na ovoj sceni, bio si divan, mi smo uživali tamo. Nismo dali svoje komentare na ovu pesmu, ali će i naši pevači učestvovati do kraja emisije u žiriranju, tako da želim ti puno sreće. Hvala vam. Bravo. Ćao, brate. Dejane, vidimo se na kraju emisije. Žiko, ti se pridruži podršci, a ja ću da podsjetim naše gledalce ko su naši prijatelji. Znači, pitam nešto. Može. Da ti rekao neko danas da te voli? Ne. A volim te, ljubavi moje. I ja tebe. Hoj te po ljubavi u ruku. Može. Ali posle se isprskaj se onaj alkohol. Oću, neću, neću, ti si sad okej. Dakle, prijatelji naše emisije, prijatelj je Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Nogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj emisije je Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte sprečite da ne bude kasno. Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. A prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A nas očekuje sledeći kandidat, da vidimo ko je. Ja sam devojka, u smislu nisam udata. Imam mamu, tatu, hvala Bogu, imam brata i sestru, i brat i sestra imaju svoje porodice, odnosno imam dva brata i dve sestre. Svi su oni stariji od mene, ja sam najmlađa. Uživam sa njima, uživam sa njihovom decom. Oni su mi jedna velika radost u životu. Radoslave, ja sam rešio da je udam. Gotovo. Dogovoreno. Da dogovoreno. Dogovoreno i sura. Čekaj, pitamo Ljilju. Ljiljo? Pa ne znam kako ona to hoće. Ja ne bi ništa. Pa hoće, ona je rekla malo pre doći. Ja rekla dobro. A, jesi malo pre rekla ti želja? Da, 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 pa kako pa. Pevam i tugujem, svaku pesmu odbolujem, pevaću i s punim srcem i umreću. 20 godina se bavim muzikom, odnosno pevanjem. A nedavno radim u DDOR-u kao niži interni radnik, ali muzika mi je prvi posao kojim se bavim. Zadovoljstvo mi je što imam priliku da slušam večeras ljude koji su u muzici po 15, 20, 25 godina. Ne znam koliko pevati, ja imam 21 godinu, tako da... Skoro koliko ti imaš godina, ja skoro toliko. Zahvaljaš mi sunce, idi ispred mene, na tuđe si. Idi
sunce ne bi zaklanjalo. Kao što znate, u prvoj emisiji pojavili su se moji roditelji, mama i tata. Tako je. I meni je tata zaista podrška i majka, naravno, podrška celog života u svemu. I u poslu i u svemu ostalom. Nažalost, tog dana kada je bila emitovana druga emisija u kojoj sam ja nastupala, tog dana je on preminuo. I nema veze totalno ni sa čim. Ja jednostavno želim večera da posvetim moj nastup njemu i ljubavi prema njemu i sećanje na njega, podrška i tako dalje. Samo njega sanjam, samo njega želim, samo s njime hoću sudbinu da delim. I zato te molim, shvati majko mila, samo mi za njime uvek srećna bila. Ja nadam se da ću da će dati Bog, da ću i ja imati svoje dete, pa da ću ga isto tako voliti kao što volim decu mojih rođenih. Aplauz, podrške i veliko dobroveče za Draganu Gorunović iz Pančeva. Dobro nam došli. Dobroveče, dobro vas našla. Kako ste? Odlično sam, hvala. A vidi se. Je li ima neki komentara, Dragana? Kako je ovaj, jeste očekivali uopšte da ćete doći do, evo, četvrtfinala? To je u stvari prag do polufinala. Nisam, zaista moram da kažem. Meni je bilo super što sam uopšte ušla u ovo takmičenje. Međutim, zahvaljujući ovom gospodinu Žiki i ovom žiri ovde ispred nas i vama i publici, moj život se totalno preokrenuo. Ha? Da, Žiko. Jel će bude svadba neka? Pa. Ha? Pa da će Bog. Čekaj, to mi se sviđa. Čekaj. A nisam ja džabe rekao. A, jeli Lutko? Pa. Čekaj, znači javio se neki oficir, je pristojan. Ne jedan, Žiko. Ne jedan. Nego? Mogu otvoreno da otvorim jedan lepo, da biram koga ću. Pa koliko ima? Mnogo, Žiko. A nemoj mnogo, nemoj preferuješ mnogo. Javljaju se ljudi, ali bukvalno sa svih strane sveta. Ovaj hoće da me sponzoriše, ne znam zašto. Nemoj, pusti te sponzor, ništa. Ma naravno, ma naravno. Dalje, ali ima neki interesantan. Pa ja sam napravila jedan uži izbor onako i mogu reći da... Tako je, Lutko, to mi se sviđa. To, naravno, i samo oštro. Pa normalno. Odmah zahtevaj. Odmah traži, što više tražiš, više će dobiješ. Pa normalno. Vidi, ko ne traži, ništa ne može dobije. Dete, dok ne zaplače majka, ne. Ej, super, evo, žiri, izvolite. Bravo, dušo. Ja, Draganče. Ja mogu ti preporučim Žikinu jednu divnu firmu, mladi ljudi, softverska firma. Da ti naprave i softver. I onda Dasa kad zadovoljava, znači kad ulazi u uži izbor, da mu stigne informacija, Žila, to nije problem. Tako je, on popunjava. Upravo ste ušli u uži izbor, očekujte dalje informacije. To, sviđam se. Tako je. I oni drugi, probajte sledeće godine u isto vreme, do tada ste slobodni. Čisto da ne ulaziš ti lično, dok je... Napravit ćemo tim. Žila će da napravi jedan tim, da se ne opterećujem previše. Može ja i Mare, budemo u komisiji? Može. Može. Ajde, ja ću da sviram kad bude to bude. Ja se, Mare, izvinjavam, zna se ko će da svira. Pa znam i ja da sviram. Najbolji orkestr. Ja znam sigurno da sviram bar jedan instrument iz ovih ovde, tako da to je to. Ne ovako, naravno, ali znam da se držim za gitaru jako dobro, to umem da foliram. Dovoljno. Dragana, divno je videti te nasmijanu, puno optimizma. I pripisujem i nama deo svega toga, zasluga za sve to. I drago mi je da si nas prihvatila kao porodicu, mi tebe svakako jesmo. Šta ćemo slušati danas, pošto je ipak razlog našeg susreta ovde tvoje sjajno pevanje do sad bar? Hvala lepo. Pa večera ćemo slušati pesmu Silvane Ermenović, Ludujem za tobom. Evo, to sam čekao da se čuje sa ove strane. Jao! Bravo, dana 1976. godina. Tekst je radio Panta Radivojević, a Miodrag Todorović, čuveni Krnjevac, je radio muziku. Ovo su neke pesme koje su možda i zaboravljene, ali ova scena postoji da se podsjetimo tih remek dela narodne muzike. Vratimo te lepe pesme na našoj strani. Tako je, tako je. Ivane. Sve što si rekao je tako. Tako je, naravno. Ajmo, momci. Ajmo, uživajte dragi prijatelji. Ivan se nije rodio kad je ovo bilo hit. Da, hvala ti. Može i mezence i pićence, iznesite domaćice na vreme, jer ova emisija će potrajati. Ajmo, rokeri, pali, ludujem za tobom. Da.
slovo. Ovde u ovom tekstu ona, znači, on je nešto rani, ona luduje, plače za njim. Ma nju ko ženi, a lal da mu je, da ti ja kažem. A čekaj, kako ove mlade devojke sad? A nema to kod njihovo ludijem za tobom, to moraš ti da duješ. One ne plaču, ne, one ne, samo ljute. Nema, samo se ljute, nešto im ne odgovara, ali sve je bez veze. Zvala sam te da mi dođeš i ruke sam širila. Ljubila sam sliku tvoju da bi srce smirila. Ljubila sam sliku tvoju da bi srce smirila. Ludujem za tobom, čezem noć i dan. Ti si srcu mome najmiliji san. Ludujem za tobom, čezem noć i dan. Ti si srcu mome najmiliji san. Zapalio. Ludujem za tobom, čeznem noć i dan. Ti si srcu mome najmiliji san. Ludujem za tobom, čeznem noć i dan. Ti si srcu mome najmiliji san. Boga mi, Dragana, bila je sjajna. Jeste vi zadovoljni? Jesam zadovoljna. Sa mene vode emocije. Ja sam ispunjena i nadam se da to publika oseti. Tako je, da vidimo da li žiri to oseti. Evo da krenemo od Mareta. Pa Dragana ima, verovatno, neku potrebu da vraća te neke stare pesme. Uglavnom su tvoji izbori bili takvi. Evo, ja ovu pesmu nisam mnogo puta čuo. Mislim, čuo sam je naravno, ali nisam mnogo puta čuo. Nego mene sad nešto drugo, pošto se ja bavim i pisanjem tekstova i u današnje vreme, a počeo sam pre, nije bitno. Sad zamišljam SMS poruku devojku koja piše: ludujem za tobom, čeznem svaki dan. I plače. Ali slušaj, čeznem svaki dan, kako da kaže kraj? Ti si srcu mome najmiliji san. Zamisli da te napiše: ti si srcu mome najmiliji san. Ovo bi pobegao, ja mislim, za vijek i vijekov. Zato su Mare prave izbori. Da. Konkurencija. Neverovatno koliko je to bilo naivnije, na neki način i čistije. Tako da... Pa čistije. Nije loše što deca imaju prilike čuju i ovaj... Ovo je već kao staroslovenski, mislim, zvuči, ali... Bravo, Mare, bravo. Staroslovenski. Sjajno, Dragana, što se tiče pevanja, odlično sve. Bravo, bravo. Hvala, Mare. Odlično, Neno. Meni je ovde fascinantno zato što vidim da Dragana uživa. Znači, to me oduševljava, a znate i sami da odlično pevate, da imate svoje ambicije i treba da ih ostvarite i da pravite zadovoljstvo ne samo sebi, nego i drugima svojim divnim glasom. Sve najbolje. Hvala vam puno. Ivane, vi ste dali svoj izraz i ono što je najbitnije kod pevanja ovih pesma Silvane Ermenulić, svojom bojom glasa dali ste izraz koji je jako bitan za ono što se zove duša. I ono što je Mare rekao, malo to vreme naivnije, ali čistije, podseća me kao da smo Teletabisi bili u odnosu na današnje generacije, kada je u pitanju emocija, bila izražavanje emocije muško-žensko. Svaka čast, jako lepo. Hvala vam puno. A biće i sad sjajno, jer će Dragani da se pridruži jedan sjajan pevač. Čekaj, sedi tu dok ti ja ne kažem. Prvo ti sa Žiko malo, pa ne. Kako? Ja mogu ovako da se ponašam, jer su to pevači koji su izašli iz takmičenja Zvezde Granda. I ja sam, ako se gledalci sećaju, sedeo tamo kao Milka Canić pored Popovića. Čak nisam ni rekao dobroveče, samo ko ime glavom. Ali sve jedno, ja sam se... Ali kad si progovorio, zato, brate... Ne možda me zaustave. Ako, hvala vam. Ali, hoću da kažem da sam se punih 10 godina bavio Zvezdama Granda. Iako sam ponosan da su za tih 10 godina iz tih generacije izašli veliki broj kvalitetnih pevača, među njima je i Sloba Đurković. Hvala. Koji je 2030. godine i onda je nekako nešto si se malo izgubio, međutim sad se na velika vrata vraća na scenu i mnogo mi je drago. Također i meni. I zato sam ti pozvao ovde da te pohvalim. Hvala na pozivu. Da si dobar,
vidi, počet ću mi se znojiš, moram da te sredi malo, čekaj, ne bojim, molim te, takav na ceremon da mi izlaziš. Znaš kako smo vežbali? Nije nego kod mene na planini dole malo uladnije. Tako je. Čuli smo fenomenalnu pesmu. Kako sad, evo, ja pričam malo pre sa Slobom i mene je ganula priča ova, tekst, ljubavni tekst, fenomenalan, kako je to tad bilo, znači, devojka, ona luduje za njim, čak i plače kući. I sad ja pitam, Slovicu pitam, je li Slovo, plaču ove današnje, kaže, ne, Žiko, ne plaču, samo ljute, kaže, nema, plakanje nema. I kaže, kad se desi da momak i devojka raskinu ovde, sad u ovo novo vreme, to jest, kad ona vidi da on više ne lajkuje one sličice, ona ga blokira. Ona ga samo rastrati i voljno i ljuta i nema šta da se plaći. Unfollow, unfollow. Tako je. Modern unfollow. Dobro, sad ima jedna interesantna pesma. Ti ćeš pevati zajedno sa Draganom. Tako je. Posle ove pesme ima malo čudan izbor, jer je jedna fenomenalna pesma. To je pesma koja je otpevala Lepa Brena. I grupa Lisa. I grupa Lisa. Fenomenalna Hej, hej, dečače. Ili ti posle 9 godina, da. E, ajde, majstore, sad na binu. Ajde, Slobice. Ajmo. Dođi. Sloba Đurković i Dragana Gorunović u prelepoj pesmi. Hej, hej, dečače. Noći pristala u novoj haljini i cipelama boje zlati kajsija. Žurni od nje koraka, za njom miris parfema, diha sremnja od prvog sastanka. Bilo je 8 sati i već sam kasnila dlano. Se znoje oči, gore u grudima, vulkani od strasti poludat ću. Dok gore ulice, držat ću mu ruku i reći ću: hej, hej, dečače, ne, ne, ne ljubi me. Usti su mi namazane, ovaj ruž nije za tebe. Hej, hej, dečače, ne, ne, ne ljubi me. Usti su mi namazane, ovaj ruž nije za tebe. A, dobro je, Slobica, dobro. Ovo je energija, to se traži. Kolača i odrova, ona žuri na mjesto sastanka. Bilo je 8 sati i već sam kasnila dlano. Se znoje oči, gore u grudima, vulkane od strasti poludat ću. Do gore ulice, držat ću mu ruku i reći ću: hej, hej, dečače, ne, ne, ne ljubi me. Pusti su mi namazane, ovaj ruž nije za tebe. Hej, hej, dečače, ne, ne, ne ljubi me. Ovaj ruž nije za tebe. Bravo! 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 Slobo, kako se tebi sve ovo činilo, a? Fenomenalno, mislim, stvarno ovo što je Žika rekao za svadbu, blago onom ko to ženi, majke. Opa, mali, nemo se pretrčavaš. Lepo, Slobo. Bravo, također Slobo i tebi, izvoli. Ivane, hteo si nešto? Ne, ne, kaži Žike, nemoj se pretrčavaš. Hej, hej, dečače. Fenomenalno, ali zaista nije ni čudo. Bravo. Nije čudo, energija, odiči ste, stvarno. Hvala vam. Ovo prži i pršti ovde, majke mi. Bravo, bravo, Dragane, izvolite. Super, super. Pridružite se svojim kolegama, mi idemo dalje, čeka nas sledeći kandidat. Ja sam mom ocu oštrio britve i na onaj kajš i na belegiju, jer on nije smio to radit. Kaže: sine, tresu mi se ruke da ne bi koga obrezovao kad ga brijem. A ja sam išao s mojim ocem i sapunio ljude koji imaju jaku bradu. Vi ste meni totalni frajer. I uopće, ono, te godine stvarno u vašem slučaju pokazuju da su samo broj. Jer u vama sam vidjela više života nego u većini 20-godišnjaka. I zato je stvarno velika stvar što ste ovdje. Kaži sinu da i ja postojim, da postojim, da ga i ja volim.
volim. Nemoj dušo, tugom te zaklinjem. Sin da ocu zaboravi ime. A profesionalno sam počeo pjevati 64. kad sam se vratio sa autoputa Mojkovac Bijelo Polje i uložio sam nešto para i digao kredit i kupio sebi bubnjeve, pa sam i bubnio i pjevao. Vi ste smisao i poanta zašto ova emisija postoji. Hvala vam lijepo. Ja želim da vas Bog još dugo poživi jer vi ste škola života. Hvala vam lijepo. Za sve. Ljubav je tvoje ime i tako sam te zvao. Voleo te samo nije onaj ko nije znao. Ljubav je tvoje ime i tako sam te zvao. Voleo te samo nije onaj ko nije znao. Emil je pre nekoliko godina zaista imao ozbiljne probleme, u stvari zdravstvene, ali mi sad kaže, sad si mi bolji. Dala ti je ova emisija neki polet. Sad si mi sve mlađi i mlađi iz emisije. Jedan od najvažnijih koji me vrati u život ste vi, gospodine Žiko. Ja sam. Dali ste mi želju za život. Zdravo, zdravo, imenjače mali. Sve do danas mi se nismo znali. Moje ime majka ti je dala. Da bi me se kroz život sećala. Posao u bolnici sam radio pošteno. Nikad nisam zakasnio na posao. Nisam uzeo bolovanje nikad. Godišnji odmor sam koristio da odem svirat u Austriju, u Švicarsku, u Njemačku i tako eto. Dobroveče! Dobroveče! Dobroveče, dobroveče. Za Emira, gosta Šoru, 73 godine još uvek, jel tako, iz Mostara. Jeste dobro? Dobro. Zdravlje. Dobar, vratio se Žika. To je kratko. Joj, Šora, moj dobro. Mostar u duši, Mostar u srcu, velež do groba. A Žika me moj vratio u život i Bog mu dao zdravlje, da Bog da živio 123 godine. Da Bog da ti meni, Šora, živio još 100 godina, zajedno slavili tu neku 100. emisiju. Slažem se, slažem se. Ja volim život, ja volim život. A žiri, ja mislim da voli i vas i pre svega poštuje. Zato vas prepuštam žiriju. Izvolite. Hvala lijepo, hvala lijepo. Žiri više nije samo žiri. Žiri je jedan konglomerat emotivnih ljudi koji slušaju vas sa takvim uživanjem. Vi ste čista energija, svaka vam čast. Želim vam mnogo dobro zdravlje i dalje da nas uveseljavate. Da vam hvala kažem. Vam velika. Ovo što ste rekli za Žiku, ali to važi sad i za vas. Zahvaljujući Žiki, dao je svima energiju da dođu u ovu emisiju. Svi su stekli hrabrost i entuzijazam da se pojave posle toliko godina u anonimnosti, razumete? Jeste. Vas sad čitav svet zna. Ali vi ste sada baš ovim vašim izvođenjem dali svima takav vetar u leđa. Boga mi Žiko, ovo će biti još 100 godina da traje ove emisije. Tako je, nego šta? Hvala su nama. Sve najbolje. Živio. Daj ovakvih ljudi više, pa da trajemo još 500 godina, je li tako, Šoro? Tako je. Tako je, mili moj. Ako može Nosorog živit 500 godina, možemo i mi, šta ima mi? Pa tako je, Šoro. I moram ti ispričam jednu. Imao sam jednog doktora, on mi predviđao, rekao mi, ću živim jedno 100 godina. A sam ga promenio, nam sam boljeg, ovaj viče ću živit 130. Majke, nema poznanja. Nemam razloga da ne verujem, majke mi je. I tako živim. Nego Šora, dobri. Šta si nam spremio za večeras? Kvakina, pjesma Tajna. Tajna. Svako ima po neku tajnu, pa nek bude i moja tajna. Razbit će nas. E pa, dragi naši prijatelji, opet se vraćamo u neku davnu 1977. godinu, kad je Bora Spužić Kvakak snimio ovu pesmu. Interesantno je što je Rade Radivojić, koji je inače... Radivoje Radojević. Radivoje, je li tako? Radivoje? Radivoje Radojević. A ko je radio tekst za ovu pesmu? Tekst je Ljiljana Mrkić. E pa, ja ne znam da li su oni još
među živima, ali u svakom slučaju jedna velika zahvalnost za ovako jedno muzičko remek delo. A Šora, dragi, ja znam da će to biti van serijski. Momci, izvolite. Hvala lijepo. Dane i dane, noći i noći, lice mi tvoje mira ne da. Dosta je samo da sklopim oči, ti si kraj mene blistava sva. Dosta je samo da sklopim oči, ti si kraj mene blistava sva. Nikom o tebi ne mogu da pričam, niko za tebe neće da zna. Stojim na uglu prosjaku sličan, ljubavi željan u noći bez sna. Nikom do tebi ne mogu da pričam, niko za tebe i neće da zna. Stojim na uglu prosjaku sličan, ljubavi željan u noći bez sna. Specijalno za našeg Vareta, predsjednika i za našeg Žiku. Ali vidi, nikad nisam čuo da neko paku bolje peva nego. Kako da ne, boja glasa original. Ali zaista čovjek je fenomenalan, zaista, nema reći. Vidi ga, ko dečko. Znam da si drugo ruku dala, drugi te vodi kroz život svoj. Tvoj vedri osme i kosa plava za me su samo patenja i bol. Tvoj vedri osme i kosa crna za me su samo patenja i bol. Nikom o tebi ne mogu da pričam, niko za tebe ne sme da zna. Stojim na uglu prosjaku sličan, ljubavi željan u noći bez sna. Nikom o tebi ne mogu da pričam, niko za tebe i ne sme da zna. Stojim na uglu prosjaku sličan, ljubavi željan u noći bez sna. Hvala lijepo, ovo vam je od mene i neka je fini pokoj i spokoj našem Boris Pužiću Kvaku. Bravo. I svima ostalim koji su otišli sa estrade. Ova numera kako vi zvučite kao da je pisana za vas. Hvala vam puno, to vam puno znači. Zvuči meni. Moram da prekinem, ali sve dame su rekle da svaki komentar Maretov je na mestu. I da je stvarno tu čekaj, da je vrh vrhova. Zato je Mare predsjednik. I naša draga Nena i Ivan, fenomenalno, koji su također svoje mesto stekli i ostaće uvek i prisutni kao veliki. Oni su stvarno ekstra. Mislim, stvarno. Jeste ekstra. Upravo. Mislim da si apsolutno zasluženo stigao do ovde, a nadam se da ćeš nastaviti dalje da se družiš sa nama. Da će Bog. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Ljubavi željan u noći bez sna. Hvala lijepo, ovo vam je od mene i neka je fini pokoj i spokoj našem Boris Pužiću Kvaku.
Bravo. I svima ostalim koji su otišli sa estrade. Hvala lijepo. Bravo, ovo je bilo tako. Pa mogu da kažem da upotrebim današnji izraz šmekerski. U jednom trenutku imam utisak da ste se direktno ekstra Neni obratili. Pa jesam u pravu. Imali ste učinjeni, 100%. Samo na mikrofon da našu... 100% u pravu. Eto, da. Znači, to nije tajna. To nije tajna. Ne znaš ti, Dragana, kakav je Šora bio mangup. I zavodnik, a Boga mi, dobro i dan ide, danas se posustaje. A dobar i vodnik. I dobar i vodnik i razvodnik. Vojnik. Ali čekaj, i danas se posustaješ, odmah si mi pozdravio ovo odjeljenje ovdje. Vidim sve vrijeme kako one navijaju. Ovo treba njegovat do kraja života. Tako je, zalivat kao najljepše cveće. Tako je, moj Žiko. Bog ti dao zdravlje još po 100 puta. Isto, mili moj. Isto. E, sada čujemo šta kaže Žiri. Ajmo od Nene da krenemo, da vidimo njeno mišljenje nije tajna. Ono će sad biti javno, jel tako? Ma naravno, mislim. Ja sam sad razoružana totalno. Kao što i vi uživate dok pevate, nakon smo i mi uživali. Sve najbolje. Hvala lijepo. Ja se nadam da ću ja umrijet s mikrofonom. Ivane, jesi ti uživao? Svaka čast. Hvala vam puno, dragi prijatelji. Odbiljno, najozbiljnije, bravo. Mare, ovo nije prvi nastup, nije ni prvi tvoj komentar. Da vidimo, jel menjaš nešto večeras? Obično kad kažu ljudi, uhvatio se za kvaku, znaš što znači da je krenuo kući. Žika i ja, kad smo se hvatali za kvaku u kafani, to je značilo da ćemo ostati bar još par sati, tako da kreću kvaki nebesne. Mi kad smo se hvatali za kvaku, nas u metlom izbacivali. Tako da kad dođe na red ova pesma, zaista i Žile i ja smo voleli i volimo tu pesmu. I jako volim kad je neko izvodi baš na ovakav način, a to nije često. Znači, ovo je ozbiljan dijamant u izvođenjima. Hvala lijepo. Bravo, Emire, bravo. Ja bih zamolio ovu moju saputnicu u ovoj našoj revijalnoj pjesmi da priđe na binu. Mira. A vi pozdravite s jednim aplauzom. Mira, molim pozdrav za Mirku moju. Hvala. Ajde, Miro, pa će ajde pričati. Dođi, Miro, dođi. Moram i nešto ja da kažem o Miri. Mira je također jedan od mojih omiljenih pevača. Zadnju godinu nije bila toliko aktivna zato što se i udala i koliko ima ćerkica Maja? 11 mjeseci? Sad 11 mjeseci, da. Bravo, super mi izgledaš, Mirka. Hvala, Žile, hvala. Vi ćete pevati jednu pesmu koju su pravili Rale i Marija Čajić. Piše Boris Bizetić da je autor. Ja sam bio ubeđen da je Rale radio ovu pesmu. Da, oni su Rale i Marija su stvari radili puno pesama, ali ovdje u stvari je muziku radio Boris Bizetić, a oni su bili supružici. To treba provjeriti, da budem iskren. Mislim, ja ništa protiv ni da jedno ni drugo, ali sam nekako verovao da su to Rale Čajić to radio. U svakom slučaju, jedna fenomenalna pesma. Nisi znala da te volim. Tako je. E, sad prava intuicija. Ajde sad. Si meni bila ono što su tebi drugi, u meni se ljubav krila, dani su mi bili dugi, dugi bez tebe. Nisi znala da te volim, da za tobom sada molim, ne vraćaj mi prošle dane, ne vraćaj mi uspomene. I zato te sada molim, ne vraćaj mi prošle dane, ne vraćaj mi uspomene. A, kakve pesme! To je to! To je ta emocija! O, majstor! Tako je! A stvarno ima takvih pesama starih. Ne ponavlji, prosto ne ponavlji. Ja ovu pesmu obožavam inače i sa Mirom volim da pevam ovu pesmu. Tako je Miro. Mirka mi prelepa. Otišla si, nisi znala da zbog tebe neko pati. Sad si ljubav drugom dala, moja čežnja da te vrati.
da se vrati ne može. Nisi znala da te volim, da za tobom duša mene, i zato te sada molim, ne vraćaj mi prošle dane, ne vraćaj mi uspomene. I zato te sada molim, ne vraćaj mi prošle dane, ne vraćaj mi uspomene. Ne vraćaj mi uspomene. Ne vraćaj mi uspomene. Bravo, bravo, Mirka. Emire, jeste bili zadovoljni vi? Budite. Kako ne, prezadovoljan. Prezadovoljan. To mi je drago. Ja vama želim da vi zajedno nastupate. Prvi put se vidjeli. Vrlo rado. I ispade odlično. Odlično, da. Ja vama želim da ispano. Tako je, da se mnogo puta vidite. I živi, ja mislim bravo, da ispano. Bravo, bravo, tako je, tako je. Eto ga. Bravo, bravo. Ostanite, ne, Miro, ostanite ovdje sa Emirom. Aha. Čeka na sljedeći kandidat. Ajmo da vidimo njegov profil. Da vidimo, može. Ja sam počela sa muzikom baš kao vrlo, vrlo, vrlo mala. Znači, to je krenulo od malih nogu. Roditelji su shvatili da sam talentovana i majka i otac su talentovani. Radim za austrijsku željeznicu. Da? I muzika je ipak preovladala? Pa, ne bavim se ja muzikom. Ja se već više od 20 godina ne bavim muzikom, ali to je ostao san. Ja više nemam snage da ti se prepustim. Ja više nemam volje da ti snove podarim. Ja samo imam želju da te zaboravim i da ti pružim osmeh kao zadnji blagoslov za ti. Znači, sa nekih par godina je bilo prvo sa penjanjem na sto kad dođu gosti. Pa onda kad sam krenula u školu, sam krenula u muzičku školu, pa sam tu provela nekih 6 godina. Pa kad sam završila nižu muzičku školu, sam krenula sa muzičkom omladinom. I tu sam bila sve do nekog odlaska na fakultet. Zašto se niste bavili muzikom? Imate stvarno divan glas. Ovo malo što sam video, sasvim je dovoljno, u stvari više nego dovoljno, da vi budete možda na mom mestu, a ja da budem u Železnici. Ostao sam bez teksta. Kad voziš voz u Beču, reci mi. Ne vozim, ja samo brojim kart. Ne. Ponekad. Ne, neće više ni da vozi, ni da broji karte. I ona radi na šalteru kao vi. A, isto. Isto, prodavac. Ja, isto službenik. Kolege ste. Dobro, onda ti razumiješ ovo što... Je li tako? A ide, ovo je fenomenalno. U jednom trenu sve bi htjela, kroz igru riječi, a riječi sutra. Oprosti, molim te, vrati me svijetu moj. Za sreću je potrebno da samo čovjek vjeruje da postoji, da će sutra biti ljepše. I ja vjerujem u to i povodim se time i samo tako idem dalje. Dobar večer svima. Draga Dobar Vedra, nasmejana i uvijek raspoložena Ida Tuzlančić iz Beča. Tako je. Dobro nam došli. Bolje vas našla. Mene samo interesuje, da li ste vašim kolegama sa austrijske železnice, koji smo toliko puta ovdje pominjali, pokazivali vaše snimke iz emisije? Oni svi pomno prate ovo. Znači, ne razumiju riječ, ali muzika je kao što sam ja već jednom rekla, univerzalan jezik, tako da, da svi prate i navijaju. Da. Bravo, bravo, znam da imate tamo navijače, a da vidim šta će žiri da vas pita. Izvolite, Ida, puno sreće večeras. Hvala puno, Dragana. Prvo da vam kažem da divno pevate, divno izgledate, imate divnu energiju i ovo što ste rekli, verovatno ste mislili živim za sadašnji trenutak, a to je moje
i buduće sutra, je li? Tako je. Tako. I uzvraća komplemente također. Mislim, to ste vi u stvari. Jer sad što ste rekli, vaše kolege, oni su Austrijanci, je li tako? I oni slušaju. A da li ste imali prilike da im uživo tamo na nekom skupu ili negde otpevate pesmu? Možda i pevate nešto na nekom drugom jeziku, pa za njih? Ja sam već ranije rekla da se ja uopšte nisam bavila muzikom dugo, dugo. Slučajno? I ovo je znači za mene sad prava stvar. Živo Žika. I oni su bili, tačno, hvala Žika puno. I oni su bili iznenađeni da se uopšte pojavljujem u tako nekom svjetlu, ali sad su svi zdušno uz mene. Da, da, verujem da stalno gledaju i sad večera su sa nama 100%. 100%. Ja vam želim puno sreće, a šta biste vi večera za nas otpevali, a da mi isto uživamo kao i vi? Ja pjevam Ninu Badrić, Da se opet tebi vratim. Prekrasno, prekrasno. Sjajna pesma. Sjajna pesma, sjajan izbor, to je pisala naša Aleksandra Milutinović, moram da napomenem, jedna od najtalentovanijih i najuspešnijih autora sa ovih prostora svakako. Nego da spustim kofere, tebi poželim dobar dan. I nepročitan mali princ, da dođe mi na oči sam. Negdje uskud, ja sam te izgubila. Nijedan nema to što sam tebi ljubila. Da Bog da stane cijeli svijet, stane bar na tren, da se opet tebi vratim. Da me zagrliš kao dijete, pa ne glavom plati. Ljubi me na plep, vjeruj mi na riječ, moje život za kraj, a premalo za oproštaj. Jego da spustim kofere, si prokleto sam. Meni su tjesni zidovi, uvijek se isto osjećam. Negdje uz put ja sam te izgubila. Nijedan nema to što sam u tebi ljubila. Da Bog da stane cijeli svijet, stane bar na tren, da se opet tebi vratim. Da me zagrliš kao dijete, pa ne glavom platim. Ljubi me na plet, vjeruj mi na riječ, moj je život lažni sjaj. Previše za kraj, a premalo za oproštaj, za oproštaj. Draga Ida, vi od početka takmičenja dajete sebi stvarno velike zadatke i izazove. Kao što je večeras i bila Nina Badrić. Sjajno. Ja se nadam da je ona, dragi žiri, sjajno odgovorila na ovo. Sjajno, veličanstveno. Još kad budete nama priznali da ste ovo veče posvetili nekom ovu pesmu. Jesam, ali neočekivano. Znači, ja sam ovo veče i ovu pjesmu posvetila svojoj majci. Eto. Bravo. A, osjećao se, tačno. Ta naboj, emocija, jedna predivna. Ona, nažalost, nije među nama, ali znam da nas gleda. Bravo. Bravo. Ivane,
Preživljeno, Aida, preživljeno. Ja sam sve vreme bio sa vama. Sve vreme sam bio uz vas i u vašoj interpretaciji i vi ste sve nas uhvatili ovako. I zaista, kada zaboravim Ninu, ova numera kako vi zvučite kao da je pisana za vas. Hvala vam puno, to vam puno znači. Tako to zvuči meni. To meni tako zvuči. Hvala vam. Bravo. Da, kao što sam rekla, Mare, Aida samo sebe izaziva iz kruga u krug. Pa to je i pošteno negde. Ona takav odnos ima prema ovom takmičenju, da kažem, u stvari prema prezentaciji svojoj i svom vraćanju muzici uopšte. I to je za svaku pohvalu. Ja ti želim zaista da imaš prilike da radiš i na svojim autorskim pesmama i da tako sugestivno i njih doneseš. Hvala puno, Mare. Bravo. Hvala najviše. Bravo. Ja mislim da će Žiko tek sada biti uživanje. Tako je, prvo da te pozdravim, Aida, bravo. Dobro večer, Žiko. Bravo, lepo. Sa puno emocije si iznala ovu pesmu. I zaista je bilo uživanje slušati te. Međutim, ja vidim da nas sprema još jedna fenomenalna pesma. 1984. godina. Pesma koja je neopravdano nije otišla na Euroviziju po meni. Tako je. Te godine. Princeza koju su pevali... Dado, je li tako, i Slađana Milošević. Dado Topić je radio teksta, Sanja Ilić, muziku. Jedna antologijska pesma kad su pop balade u pitanju. A tebi će se Aida priključiti na sceni Stefan Petrošić. Također jedan divan momak, jedan fenomenalan pevač. Ja moram da ih hvalim jer zaista zaslužuju sve pohvale. Jer su svoje mesto na ovoj sceni, estradnom nebu, da kažem, naši, bez nekih cirkusa, skandala, čuda, budalesanja i tako dalje, što je možda svojstveno jednom i drugom delu estrade i svako to ima svoj način. Također sam i ponosan što u žiriju sede dve pevačke, ajde da kažem, legende i naša draga Nena i Ivan, fenomenalno, koji su također svoje mesto stekli i ostaće uvek i prisutni kao veliki. Oni su stvarno ekstra, mislim. Jeste, ekstra. Upravo... Upravo jednim dostojanstvenim ponašanjem i upravo na jedan način kako to prilikuje pravim pevačima. Molim pozdrav, evo ovo ime i za Nenu i za Ivana. A Stefane, evo ga, pevački mikrofon. Majstore, ajde na scenu da uživamo. Izvoli, Stefane. Evo, dragi naši gledalci, septembar mesec počeli smo, nastavljamo u stari sezonu koju smo prekinuli u junu mesecu. Večeras mogu da kažem, dame biraju. Ako niste skoro plesali sa svojim muževima, možete da... Ili vi, majstori, budite džentlmeni, pa zaplešite malo, otvorite neko vino. Uživajte u ljubavi i u lepim osjećanjima. Ajmo, jer ti si princeza. Bravo. Ti živiš gde zvezde tkaju saglo od srebra. Nevinošću sjaj tvoje lice, dok ne dostižem kao sena. Nastavljaš svoj let, negde sakrive tvoje sve. Nežnom ljubavlju dodirni me i ostani uz mene, jer ti si princeza nekog drugog sveta. Tvoja reč stvara čuda, budi iskrena, uputi mi osvijete da znam, osvojiš nisam sam. Da li si zvijezda ili žena, i samo jedan tren da postojiš, poruži časta morska pjena. Nažalost stojim sad, galebova stope briše bar. Ali samo nežnom ljubavlju dodirni me i ostani uz mene, jer ti si princeza
sam sam, negde iza planeta. Gospodski, veličanstveno. Kako i priliči. Ja sam uživala, sigurno sam i vi, je li tako? Nema Aida, šta... princeza večeras. Princeza, princeza. Hvala vam, bravo, bravo. Aida, izvolite. Stefane, izvoli kod Žike, a mi čekamo sledećeg kandidata. Da vidimo ko je. Radim dosta sa ljudima, sa decom. Već godinama učimo folklor, ja i supruga. Bavim se muzikom aktivno, pevam i dalje igram i sviram. Toliko dalek put da biste stali ovde na našu scenu, da kažemo pozornicu. Da, kad se nešto voli, put je najmanja prečica da se dođe do toga. Samo će ostati moji slova. Pre tri godine, tačno tri godine, 16. jula je bilo tri godine, sam slomio vrat. Jedva ostao živ. I posle nekih, mislim, 12 dana, kad sam došao kući i kad sam seo za klavir, nisam mogao da pevam. To mi je bio možda jedan najtežih dana u životu. Niste nikad se prije bavili ovim poslom? Jesam, radio sam. I onda, gdje je pošlo nakrivo, pa se onda išlo u Vancouver i počeo bavi građevinom? A ne, nisam ovde, kad sam u Vancouver došao, tada sam počeo se baviti. Tamo, od čega, od muke ili od sreće? Od nostalgije. I tada ću u duši nositi svo ljubav tvoju žal. Ono što se čuje u vašem glasu je jedna silovita snaga, neverovatan volumen imate. I baš sam rekla Enesu malo pre, podsjeća me vaš stil pevanja, malo ne znam Mare da li sam u pravu, ali podsjeća me vaš stil pevanja i taj volumen veliki na Ivana iz Legendi. Jedno isto govore, hoće da me prevare, ja ne slušam nikoga jer sam Delija. Pevam, igram curama, svud me prati muzika, lečim tugu, teram bol, to je život moj. Želim da ispunim svoju dušu. Želim da ispunim ono što hoću, što volim i gde mi je duša, a to je muzika. Pošlica za Dragana Markovića iz Vancouvera sleteo ovde. Tako je. Kako ste, Dragane? Dobroveče. Odlično, dobroveče. Hvala. Šta kažu vaši prijatelji, supruga? Svi su oduševljeni. Ovom prilikom bih želeo da se zahvalim svoj publici, koja je zahvalna što sam ja opet večeras ovde sa vama. Koja je glasala, tako je. Zato mi imamo taj glas publike, kako ovde u studiju, tako i širom sveta, da oslušnemo i šta naši gledalci vole i žele. A ja sam sigurna da će sada Ivan da vas dočeka. Ne znam zašto, ali mi se javilo. Izvolite, Dragane. Nešto ti se baš i ne javlja najbolje. Baš mi se javilo, da. Evo ga Mare, to će baš Mare da kažem. Da. Znači, sve je super, je li tako? Reaguju svi super. Zadovoljan si sa učinkom, pošto si ti zaista puno trudiš. To doletiš, odletiš, mislim, tamo trpi posao, pretpostavljam, i obaveze. I mislim da se isplati. Je se isplati na kraju tvoj neki zaključak? Isplati se prvenstveno iz ličnog zadovoljstva. To je nešto što čovjek voli i nešto što sam ja dugo želeo i voleo. A ljudi su prepoznali i... izuzetno veliki broj ljudi mi je slalo poruke i podržavali i neverovatan broj koliko ljudi gleda ovu emisiju. Stvarno je izuzetno zadovoljstvo biti ovde.
sjajno. Naravno, sve dame su, moram da prekinem, ali sve dame su rekle da svaki komentar Maretov je na mestu i da je stvarno tu vrh vrhova. Znači da je Mare predsjednik. Ako ja dobro sad sabiram, znači rejting nam raste, gleda na sve više ljudi, moji komentari su okej. Moram da podignem plate svima, ne vredi. Dakle, predsjedniče, dakle. Dragane, šta slušamo večeras? Zbog tebe, mome, ubava. Ivan je sad u žiriju, tebe su poredili. Ajde, Stanišo Stošić je zadao ovaj zadatak. Ajde, Dragane. Jedva čekam da te čujem, izvoli. Hvala. Zašto me budiš u zoru, Vranjanke, morim ubava? Pusti me da se naspije, jer to vi da si razbije. Pusti me da se naspije, jer to vi da si razbije. Probudiš, anteli hoću da ubije. A vidi se da igra u folkloru, razumiješ? Ne, vidi se da ima tu energiju, da osjeća ovaj ritam, to osjeviš. Majka me uvek molila za svoje leko zaklela. Ostavi, sine, meane i ubave mome izvranje. Pamet uzela, Vranjanka, srce uzela. Da ubije. Hvala lepo. Ma bravo, Dragane, bravo, bravo. Ivane, aplaudiraš, jer mi se sad dobro javlja da treba ti nešto da kažeš. Malo pre nisam bila vidovita. Pa nisam bila malo previdovita. Ne, ali zaista, ja i Dragan se znamo. Znamo se već jako dugo i verovali ili ne, neverovatna slučajnost da sam ja saznao pre 2-3 dana da je Dragan ovde.
I kada su mi rekli Dragan Marković, Van Kujrak, očeče, što mi to zvuči poznato, posle kažem, Ivane, Crni, pa Dragan. Mi smo se družili tamo, njegov tata Mića nas je pratio posle koncerta na harmonici. Tako da, u jako lepoj uspomeni, zaista su one večeri tamo u Vancouveru i znao ono čemu ja pričam, bilo je prelepo. I nisam znao da ću te videti na ovoj pozornici i nekako mi je, proti kažem, srce puno, kao da mi je brat u pitanju. I niste ni znali da ja pevam u stvari. Jel tada... Znao sam. Ja sam te pratio i čuo sam par puta na nekim mestima, ali nisam znao da ćeš doći do ovde, iskreno. Hvala, hvala. Bravo, bravo, Dragan. Bravo, bravo. Bravo. Kaže Ivano, šta kaže Nena? Lepo. A Dragane, prvo svaka čast što ste dolazite iz Vancouvera. Tako je. Drugo, oživeli ste ponovo mog dragog prijatelja Stanišu. Sa ovom pesmom, kao da se ovde on nalazi. Ja uvek kažem, dok žive pesme, žive i ljudi koje smo voleli i volimo i dalje. Tako je, Neno. Hvala. Znači, to ste mi doneli na ovu scenu i sve ove devojke probudili. Hvala. Život i ljubav. Sve ranjenke. Bravo, bravo, svaka čast. Sve najbolje. Mare. Reću ti samo, ovo ti je do sad najbolje ubedljivo izvođenje. Hvala puno. Puno hvala me. Bravo. A sad će tek biti uživanje. Evo, ja sam tek čula sada da se u stvari poznajete, a bilo je čak i poređenja da podsjećate na našeg Ivana Milinkovića, pa sad je sjajna prilika da ukrstite glasove, Ivane. Važi, sa zadovoljstvom velikim. Na moje veliko zadovoljstvo. Kako ne, izvoli, Ivane. Ajmo, izvinjam se. Ajmo. Op, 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 op. Ujedva čekamo. A? Čekajte, čekajte, šta nam pevate? Epa, hoćeš da kažeš ti? Prepuštam. Ej, dragi, dragi, ili kosovski Božuri. Bravo, izvolite. Da Kosova rada, pa se svome milo drago u naručju jada. Pa se svome milo drago u naručju jada. Nek izniknu mladi, ja ću vodu, a ti kore, nek izniknu mladi. Vidiš, dragi, širom polja, Božurova nema. Samo kamen ljuto trnje pod oblakom drema. Samo kamen ljuto trnje pod oblakom drema. Bravo, Draganče! Bravo, malci! Bravo po sekcijama, svima! Bravo! Ma, fenomenalno! Pa ovo su ovacije! Ovacije! Ovo je bila i prilika
Bravo, bravo. Ali da ostanemo u ovoj emociji. Ajmo na trenutak da vidimo deo tvoje nove pesme. Da ostanemo, da ne menjamo ovu emociju uopšte. Ajmo da uživamo. Tako je, Ivane. Kako bi rekli, kardio, kardio. Jedan mali kardio, ali pesma je već u promociji, ili tako? Da, ona je već u promociji. Mogu ovako ili? Kako ne? Ona je u promociji, Ti ja stranci, ali puni naziv je na istom jastuku. Ti ja stranci, malo surova tema. Bože moj, ali život je surov, ali zato se trudimo da bude lep. Tako je. Krenulo je da se radi, urađeno je sve bilo pre one izolacije, a onda smo napravili jednu priču da malo, znaš kako vi znate, u studiju se peglaju stvari, da se vrati jedno 4-5 puta na krajnji mastering i u Americi je rađeno na obali West Coast, moj Aleksa Lekidis u stvari našao za shodno zbog tematike, da baš ta obala bude u pitanju. Evo, bravo, fenomenalno. Kako se zove pesma? Ti ja stranci, ti ja stranci. Dobro, nikad nije kasno da se pomirite posle, malo stranci pa će se pomiriti. Nikad nije kasno. Ajmo da čujemo malo. Jedan delić, ovo je prelepe pesme. Bravo, dajte nam taj spot. Odavno snovi nisu nam jedno. Prerano nestala ljubav u nama. Na istom jasluku mi noća zajedno. Ja spavam sam, ti spavaš sama. Odavno snovi nisu nam jedno. Prerano nestala ljubav u nama. Ja spavam sam, ti spavaš sama. Nema smisla spava sama, molim te se pomirite. Vidi, ja se trudim ovih dana, tako da znaš da upravo si. Tako je, trudim se, trudim se. Nema spava sama tamo, misli, skiradom. Maske do daske. Fenomenalno. Bravo, momci. Mi idemo dalje. Na redu je poslednji kandidat za večeras. Da vidimo ko je. Izvolite. Tri put sam umiro i tri put su me vraćali u život. I posle tog sam završio na toj zadnjoj operaciji koja je, hvala Bogu, dobro uspjela i sad je sve u redu. Rekli ste u vašem izlaganju u intervju da ste tri puta umrli i tri puta se ponovo rodili. Ja se nadam da će vas i preporoditi i ova scena i da ćemo vas sve više i više gledati na ovoj sceni. Nije htjela, nije htjela moje pjesme, moju ljubav, moja djela. Nije htjela ruke moje, svoju ljubav nije dala srce svoje. 20 godina se nisam bavio muzikom. Cijeli, znači, taj period koji sam živio u Francuskoj, ja više nisam pjevao. Ne daj Bože da ostaneš da ne možeš da pjevaš. Da ne možeš da sviraš, ne možeš da se baviš onim što voliš i što te ispunjava. To ti je ko da te zatvori u zatvor i u stvari ti sve što si nekad imao, sve emocije koje si mogao da daš, odjednom su ti sve ukinute, nemaš više gdje da se isprazniš. Pjevanje je pražnjenje i primanje. To je razmjena energije. Zagrli me oko vrata, oluja se diže. Ne može ti vjetar ništa ako priđeš bliže, ako priđeš bliže, ako priđeš bliže. Uživala sam, imate jako interesantnu boju glasa, sve ste nekako na svoj način doneli, a opet onako na sceni jednostavni i skromni, ja to uvek volim, tako da sve pohvale. Ljubavi prerano sam upoznao tebe, prerano te odteno od sebe, i možda neću s tobom doživjeti stotu, ali bit ćeš moja makar u drugom životu. Nemam za čim da žalim više. Sad želim i gledam život naprijed. Budućnost ne znam, a prošlost
nek živi u prošlosti. Safet Begović, Augsburg, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, još bolje vas našao, ekstra. Ekstra, još jedan takmičar, što bi rekli iz inostranstva, ili tako? Tako. Šta kažu prijatelji, kolege? Pa, jako pozitivnih, jako puno i jako pozitivnih komentara uopšte. Šta da vam kažem? Prelijepi osjećaj. Da gledati i dalje u budućnost samo? Pa, samo u budućnost. A finale možda, jel negde tamo? Projektujete? Pa, nadam se. Iskreno se nadam da ćemo se družiti što je dulje moguće. Ja vam to želim, prepuštam vas žiriju. Izvolite. Dobroveče, Safete. Dobroveče, Ivan. Šta ćeš na večeras? Šta si odabrao? Pored svih ovih pesama koje si peo, šta, ima nešto drugačije? Večeras je Tebi majko misle lete, to je jedna stara sevdalinka. Totalno drugačije od ovoga do sad, bravo. Prelepa sevdalinka, prelepa. Ismet Alajbegović je pisao. Super, bravo sad. Ajmo. Majko, mislim na te, preko polja i planina, iz daleka primi pozdrav od jedinog tvoga sina. Iz daleka primi pozdrav od jedinog tvoga sina. Zaboravit nikad neću, tvoje oči, drage mile, i ručice, majko tvoje, koje su me odhranile. Tvoje, koje su me odhranile. Bravo! Hvala. Malo ste nas rastužili, ali u svakom slučaju bilo je mnogo lepo i divan odabir pesme. Ovo je pjesma namijenjena svima nama koji smo otišli daleko od svog doma, od svog ognjišta. I namijenjena je naravno mojoj majici, svim majkama. I svim majkama, tako je. I damama, i kraljicama, ženama, eto. Tako je. Neno. Sad ste večeras rekli svima, govorite naglas, volim te. To treba da se čuje. Ljubav treba da pobedi. Znači, to je vaša boja glasa i stvarno čestitam. A koje je tvoje mišljenje, Mare? Da je Nena ekstra i profesorka, majke mi moja. Da, jesu. Svaka je na mestu ko u Njegoš. Sajo, mislim da si apsolutno zasluženo stigao do ovde, a nadam se da ćeš nastaviti i dalje da se družiš sa nama. Da će Bog. Ivane. Ovo kako si otpevao, ja sam ti jako verovao, udario si po tankim žicama. Svaka čast. Svaka čast. Hvala. Možda bih voljela samo da dodam nešto, pošto sam čitala vašu biografiju, koja je vrlo dirljiva, od onoga što je vas snašlo u životu, a što je možda i druge snašlo od vas u životu. Mi to još uvek ne znamo, imamo samo jednog svedoka, je li tako? Tako je. Međutim, ja volim da gledam na lepe stvari i da razmišljam samo o dobrome. I ja bih vam, recimo, od večeras poželela da nastavite ovako prelepo da pevate i da uživate i dalje.
ali da nađete smisao života u ljubavi svog života. A ko će to biti? Sudbina će reći ih Bog. Jel može tako? Baš tako. Eto tako. Nek te Bog pobedi. A mi želimo, Neno, da se ti večeras pridružiš Safetu ovde. Stvarno? Upravo zato što si sve to tako lepo rekla. To bi bilo ekstra, stvarno. Iznenadili ste. Ekstra? Pa da. Ja imam jedno srce za to. O, bravo. Divan je. Divno, Safete. Fenomenalno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. A mi želimo, Neno, da se ti večeras pridružiš Safetu ovde. Stvarno? Upravo zato što si sve to tako lepo rekla. To bi bilo ekstra, Iznenadili stvarno. Ekstra? Pa da. Ja imam jedno srce za to. O, bravo. Divan je. Divno, Safete. Fenomenalno. Evo, dragi naši gledalci, ljubav je glavna tema ove emisije. Još jedna pesma koja govori o ljubavi koju su nam opevali Lepa Brena i Miroslav Ilić, 1985. godine. Takođe, maestralni Milutin Popović Zahar, na tekst Mire Tomić. Jedan dan života da ostane meni i njega bih dušo poklonio tebi. Ljubav, dragi prijatelji. Iznenadili ste me. A, bravo. Kako lijepo iznenađenje. Vidi, Neno, za tebe nema iznenađenja. To je svakako. I hvala ti mnogo na tvojim lepim rečima. Od srca, stvarno. Kod mene nema tajni, sve se kaže. Ajmo, ljubav, dragi prijatelji. Ja sam bez reći. Volim te, volim, više od svega, od sjajnog sunca, od plavog. Volimo tvoj osmeh i noge bose i oči tvoje prepune rose. Jedan dan života da ostane meni i njega bi dušo poklonila tebi. A kad srce stane na njemu nek piše, žalim što se nismo voleli još više. Jedan dan života da ostane meni i njega bih dušo poklonila tebi. A kad srce stane na njemu nek piše, žalim što se nismo voleli još više. Bravo, majstore! Bravo! Lažu da budem, provodim noći, da ljubim neke toplije oči. Ne znaju dušo koliko te volim, da svaku tvoju ranu prebolim. Jedan dan života da ostane meni i njega mi dušo poklonila tebi. A kad srce stane na njemu nek piše, žalim što se nismo voleli još više. Jedan dan života da ostane meni i njega bi dušo poklonila tebi. A kad srce stane na njemu nek piše, žalim što se nismo voleli još više. Hvala veću. Bravo, Neno. Bravo za orkestar, hvala. Naravno, niko ih nije pohvalio večeras. Hvala. Tako je, bravo. Jesmo, rekli smo, kako ne. Malo, Miro. Ali sad je vreme i tebe da pohvalimo. Aha. Ne samo zato što si večeras ovde u studiju, ne samo zbog toga Ivane, što si... Ivane, dodaj CD. Ne, evo, šta treba? CD. A da, pa evo. Pa vidim da hoćeš da me hvališ, znači. Pa da, evo. Mora da ima neki razlog. Ti predaš na fakultetu, pomozi mi, molim. Ja sam ekonomista po profesiji, a predajem 4 predmeta na univerzitetu Megatrend već 15 godina.
I to radim s velikom ljubavlju, jer sam osetila u sebi ljubav prema pedagogiji i obožavam svoje studente, a i oni mene. A kako stigneš pored svega toga, pored svih tih obaveza, 4 predmeta na fakultetu, sve ovo vreme unazad, nijednom nisi posustala i muzika je uvek pratila i bila sastavnih deo života i evo, vidim neki nov CD sad sprema se. Žiko, to je za tebe CD, inače da ti kažem. Moram da ti popišem. Znači, CD je napravljen posle 12 godina i to zahvaljujući Rusu. Došao je čovek Ivan Akulov, Rus iz Rusije, i rekao, ja imam za vas pesme. Ja ga nema, dajte, molim vas, to je ovde komplikovan. Ne, ne, vi ćete samo pevati. I napravi mi predivne pesme. Ja sam uradila spotove, 2 spota sa Dejanom Ilićevićem. Znači, prezadovoljna sam. Master je rađen u Moskvi. Ja sam samo otpevala neke stvari ovde, a neke smo radili u Moskvi. I to je bio najlepši period poslednjih mojih godinu dana. I nadam se da će se i Mare tu dopasti nivo u aranžmanima. Napravo sto, fenomenalno. Evo, mi ćemo, dragi gledalci, imati prilike da vidimo jedan delić sa jednog spota koji, je li tako, otišao? Jeste, Dejan Ilićević je radio, ne znam što ste izabrali, ili u hladnoj vodi, ili marionetu. Inače, marioneta se zove moj najnoviji CD, baš zato što smo u današnjem vremenu svi mi neke marionete. Tako, manipulišu nas. Pa dobro, ali mi se držimo. Ali ne damo se mi, ne damo se. Pozitivno, samo pozitivno razmišljamo. Mi se ne damo. Eto tako. Hajmo, molim vas, dajte nam, pustite nam malo tematu. Da vidimo šta ste pripremili. Za druge ti si glasnik slatkih požutelih reči. Za tebe ja kraljica koja će da spreči to. Nije me briga za tvoj bol. Igračka ti si, za mene marioneta. Sad strah na licu nosiš za pola sveta. I znaj, za kraj ne dam opruštaj. Hvala ti, Žiko. Inače, da znaš, na ovom CD-u nema domaćih autora uopšte, nego je sve pisao on. Ja sam pisala tekstove i neke delove pesama je pisala i Milena Ludajić i onda sam ja to malo obojila da ima srećan kraj. Ti znaš, mislim. Tako je. Ljubav, srećan kraj. To je jedino moguće. Nego u ovoj pesmi prvo nisam te navikao ovako jako impresivno. Da. Ovo je neki tamo marioneta, on te nešto ozbiljno naljutio. A ja sam mu rekla kao da znaš da si ti za mene. Pa ti za mene marioneta. Ajde, metla marioneta. Da, da, ali to je samo u priči na kraju. Uvijek je happy end. Bravo. Aj, fenomenalno. Bože, bože, bože. Čekaj, Žile, da ti dam bravo, se. Bravo, evo, Nena će da pokloni Žiki pesmu. Safete, vi slušaj, se pridružite uživaj svojim hvala kolegama. A sada, Neno, izvoli, pridruži se i ti svojim kolegama. Ja da kažem našim gledalcima da smo videli i čuli sve naše kandidate za večeras. Iako je naš žiri vrlo profesionalan i iskusan, ja znam da će im biti teško. Mi ćemo sada da uživamo u svemu onome što su naši kandidati pokazali večeras. A nakon toga ćemo čuti odluku žirija. Po njihovoj odluci, 2 kandidata idu direktno u polufinale. Odmah nakon toga naša publika u studiju bira jednog. A znate, svi vi, poštovani gledalci širom sveta, odmah nakon naše emisije pravo na našu Facebook stranicu Nikad nije kasno i birajte svog favorita. Ajmo da uživamo. This ain't a cold love. I just get her out of the way until I'm ready. Crazy little thing called love. Niko za tebe ne sme da zna. Stojim na uglu, prosjaku sličan. Ljubav i željan u noći bez sna. Da Bog da stane cijeli svijet, stane bar na tren, da se opet tebi vratim. Da me zagrliš kao dijete, pa ne glavom platim.
aplauza. Sad ćemo videti koje je to dvoje kandidata zaslužilo od strane našeg velikog žirija večeras da ide direktno u polufinale. Neno, ti ćeš da saopštiš odluku. Pa evo, da. Dejan Ćosić, Joseph. Dejan Ćosić! Safet Begović. Safet Begović. Mi vam čestitamo. Bravo, Safete, izvolite. Od sveg srca čestitamo. I nadamo se da idemo dalje u još lepše dane muzike. Tako je. Tako je. Sada molim našu publiku da pripremi svoje telefone. Dragana Gorunović 1, Emir Gosto Šora 2, Aida Tuzlančić 3, Dragan Marković 4. Glasajte, publiko. A ja ću, poštovani gledalci, da vas podsjetim ko su naši prijatelji. To je Vitalis Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucele kapilare. Prijatelj emisije Rasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. U Rasan Forte sprečite da ne bude kasno. TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Bravo za cirkulaciju! Moji bravo. Prijatelji večeras, butike MS i ordinacija za estetsku medicinu, doktorke Marije Mitrošinović. Ali mogu ja kažem moje sponzore? Može, kako ne. Moji sponzori su svi gledalci koji gledaju ovu emisiju širom sveta i čine da je ovo najgledanija muzička emisija na svim ovim prostorima. Bravo! Bravo za gledalce emisije. Nikad nije kasno. A moram joj pomenem ovo vino koje moj sin pravi, mene, Andrij Jakšić, koji je diplomirani, to jest master enologije, pravi šampionska vina. I povodom toga sam teo da pitam tebe nešto, Nenu. Koje više vino voliš da piješ, crveno ili belo? Ja slabo pijem, ali volim, recimo, to sam ranije naučila, to sam gledala Italijane, recimo oni nikad sebi ne dozvole da se opiju ni pomalo, nego različita vina piju od početka, od aperitiva, pa do kraja večere. Vidi, kako si se snašla? Većinom bela. Bela preferiraju. Znači, ja moram ti dam sva tri vina sad. Pa, moram. Ješ jako diplomacija. Diplomacija. Ali moram, vidi, otko, nema veze. Znaš da mi se album zove Marija Matija. Čekaj, mudra. Vidi, ovo su... Hvala sam te. Vidi, šampionska vina. Ivane, dobit ćeš ti. Ona ne voli da pije, što mi se mene pitao. Ovo su šampionska vina za tebe, pa onda za jednu lepu degustaciju. Ti ćeš meni za uzvrat. Daj da napišem. Molim te jednu i jednu lepu. Tetka da me ubije, tetka te obožava. Kaže, nisi napisala Žiki. Tetka voli vino 100%. Znači, ne može da se odluči koga više od vas dvojice voli. Ali pije vino tetka. Pa pomale. Malce. Pomalce, evo s tetkom. Samo da kažeš tetke jednu stvar. Da. Sva vina na svetu su za radost i smeh, a ovo su vina za greh. Neko obrati pažnju, skipi vino. Molim aplauz za mene. Bravo, aplauz. Bravo, živo. Bravo. Bravo za vino, nikad nije kasno, a da vidimo kakva je sada odluka naše publike u studiju. Da vidimo kako je glasala. I publika je odlučila. I kao što vidite, ja ću sada da čestitam Emiru, gostu, Šori, ide dalje. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Pa ja, pa ja. Dobar se zabije, uvijek se krije. Vjene ljubav i žar. Nikad nije kasno.
Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.